Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Danas sam odlučila da se malo bavimo prirodnim maskama za lice. U moru ovih drogerijskih, koje su pune hemijskih nekih supstanci koje nisu dobre za kožu, ja sam žela da se vratim malo na ove prirodne koje, čije sastojke verovatno svako ima u kuhinji, ako je i nema, može da kupi, sve jedno. Danas sam izabrala masku od sode bikarbone, meda i limuna. Zašto baš taj izbor? Zato što ta maska kao prvo hrani kožu, kao drugo sprečava pojavu bubuljica, takođe sprečava starenje, i isto tako čisti kožu. Kako? Tako kako med, recimo. Med je jedan najjači prirodni antibiotik i on sprečava pojavu bubuljica. Med možete stavljati na lice svaki dan. Samo med uopšte ne može da šteti, pogotovo osobe, odnosno žene, devojke, koje su sklone bubuljicama, jer kao što znamo, bubuljice se dobijaju od prljavštine i bakterija koje se stvaraju na koži, a med je, kao što sam već rekla, antibiotik i on deluje tako što uništava bubuljice i samim tim i hrani kožu, jer je pun B vitamina, vitamina C i šta reći o tome više, mislim, izuzetno je hranjiv. Što se tiče limuna, zato znamo da je antioksidans, da sprečava starenje i da izbeljuje lice, znači ako imate neke fleke ili nepravilnosti, limun izuzetno izbeljuje lice, a soda bikarbona, ona je, kao što znamo, a neko i ne zna, alkalna i ona takođe može da se koristi i iznutra, ali i spolja na licu, tako što će očistiti odumrle delove kože i onda kada ta tri sastojka pomešamo, dobijamo jednu masku od koje će vam lice zagarantovano zasijati. I kako se ta maska pravi? Maska se pravi tako što se uzmu dve velike kašike sode bikarbone, znači velike kašike, dve male kašike kašičice meda i sok od pola limuna. To se sve dobro izmeša i onda ta smesa se drži na licu recimo 20 minuta, pola sata i posle se kružnim pokretima kao neki blagi peeling ona ispira, znači skida sa lica. E sad ja volim da uzmem med koji je se ono ušećerio već, zato što mi nekako te mrvice dođu kao peeling, ali naravno ako nemate takav med, može i ovaj koji se još nije ušećerio. Znači ako se ušećeri, znači da je prirodan i to je isto bitno. I znači ta maska će izuzetno da vam i očisti lice i nahrani lice i taj vitamin C iz limuna će odraditi svoje da možete da ostanete mlađi i sveži od tog limuna. Do duše, to je taj prirodni vitamin C. To je za sad sve što se tiče meda, jer med je izuzetno interesantan meni, zato što
stvarno je efikasan za kožu, kao i u ostalom sve što je na nekoj prirodnoj bazi. Tako da, to bi bilo sve od mene. A i sa još nekom maskom ću se isto snimiti. I to bi bilo to od mene. Pa vidimo se u sledećem videu. Ćao! Thank you.